Nakon nekoliko dana provedenih u Litohoru, došlo je vreme da promenimo lokaciju i istražimo još jedno veoma popularno letovalište u Olimpskoj regiji. Stigli smo u Leptokariju. Smestili smo se u hotel koji se nalazi praktično na samom šetalištu, pa smo već sa terase mogli da vidimo kakva je atmosfera u mestu. Pogled na more, plažu i brojne turiste koji uživaju u večernoj šetnji odmah mi je dao nagoveštaj da je Leptokarija potpuno drugačija od Litohora. Dok je Litohor poznato po svom šarmu, blizini planine Olimp i nešto mirnijem ambijentu, Leptokarija već na prvi pogled ostavlja utisak pravog turističkog centra gde se gotovo sve vrti oko mora, odmora i letnje atmosfere. Leptokarija spada u jedno od najposećenijih mesta za turiste iz Srbije. Razlog za to nije teško pronaći. Ovde je sve prilično jednostavno i prilagođeno turistima. Plaža je dugačka, sadržaja ima dovoljno, a gotovo sve što je potrebno nalazi se na samo nekoliko minuta hoda. Pošto smo se smestili, krenuli smo u prvu šetnju kroz mesto kako bismo stekli utisak šta Leptokarija zapravo nudi. Već nakon nekoliko minuta primetili smo ono što mnogi turisti najviše vole kod ovog mesta. Sve je veoma pristupačno, nema potrebe za automobilom, nema dugih vožnji ni komplikovanog planiranja. Od smeštaja do plaže, prodavnice, restorana ili večernje šetnje uglavnom se stiže pešaka. Još jedan od razloga zbog čega naši turisti dolaze u ovo mesto je i blizina samog mesta. Udaljeno je oko 680 km od Beograda. Kao što ste vidjeli, vožnja nije naporna, svuda je autoput, a ukoliko nemate nekih problema na granici, relativno brzo se stiže. Leptokarija ima dosta uskih uličica i teško je naći parking mesto. Zato preporuka za sve vas, ako već idete automobilom, pokušajte da kada dogovarate smeštaj ugovorite i parking mesto. Teško ga je naći, naročito u jeku sezone. Na par mesta smo vidjeli i privatne placeve koje izdaju parking i dnevna cena se kreće od 5 pa do 8 evra po danu. Leptokarija je pogodna za sve tipove turista, počevši od parova, roditelja sa decom, penzionera ili društva. Ovdje će svako naći po nešto što mu se sviđa. Najbitniji deo svakog letovališta pa je Leptokarije je plaža. Ona je prostrana, dovoljno široka i prostire se dužinom celog mesta. Dugačka je oko 2 km, a ulaz u vodu je postepen. Pretežno dominira sitan kamen, kao šljunak. Plažom uglavnom upravljaju beach barovi kojih ima dovoljno, ali imati dovoljno mesta da postavite sopstvenu opremu. Ono što je zanimljivo, da cena ležaljke uopšte nije skupa. U mnogim beach barovima ćete moći uz jedno piće dobiti ležaljke. Negde se kreću 5, a negde 10 evra. Ali to ćete morati sami da proverite. Većina beach barova osim pića nudi i hranu, tako da ćete moći bukvalno ceo dan da provedete na plaži. Ukoliko vas ova plaža ne zadovolji, u blizini se nalazi još jedna u mestu Skotina, o kojoj će nešto kasnije biti reči. Iako smo u Leptokariji još u početku sezone, u početkom juna meseca, možemo vam reći da je more izuzetno toplo i da se kupaju u njemu čak i deca. Kada pogledate pravo, vidite lepo plavo more. Kada se okrenete iza sebe, vidite čudesnu planinu Olimp. U Leptokariji nećete pronaći previše luksuza, niti ekskluzivnosti, ali zato postoji osjećaj opuštenosti, jednostavnosti koji mnogima savršeno odgovara. Ono što krasi ovo mesto, kao i mnoga mesta na severu Grčke, to je večernja atmosfera. Tokom dana svi su uglavnom na plaži ili u hladu kafića, ali čim sunce počne da zalazi, šetalište postaje glavno mesto okupljanja. Tada ovo mesto dobija potpuno drugačiju energiju. Kafići se pune gostima, restorani pripremaju večernje specijalitete, deca se igraju na promenadi, a turisti lagano šetaju uz zvuk talasa. Upravo tada Leptokarija pokazuje svoje najlepše lice. Šetalište je prepuno ljudi, suvenirnice na sve strane, miris hrane koji opija. Grci je odlični kao trgovci, a srpski jezik se čuje na sve strane. A to je još jedan od razloga zbog čega naši turisti vole da letuju ovde, ne moraju da znaju ni jedan strani jezik. U kadru vidite cene iz nekog kafića, čisto da imate predstavu koliko šta košta. Kafu ćete platiti od 3 do 5 evra, razna bezalkoholna pića od 3 do 5 evra, pivo se kreće od 3,5 do 6,
a recimo gyros pita se kreće od 4,5 pa na gore. Šetajući ulicama mogli smo da vidimo veliki broj suvenirnica, prodavnica, pekara i marketa. Ukoliko odsedate u apartmanu, neće vam biti problem da se snađete što se tiče hrane. Tu su i restorani sa brzom hranom, mesta gde možete pojesti odličan gyros, parče pice ili burgere. Naravno, tu su i odlični restorani gde možete jesti riblje specijalitete. Pored manjih lokalnih marketa, u Leptukariji se nalazi i Masutis, ali i veliki Lidl. Do Lidla će vam trebati malo više vremena, pošto nije smešten u samom centru Leptukarije. Tu bi vam već auto bio od velike koristi. Ove sezone cene u Lidlu su manje više slične kao i prethodne, a generalno svaki Lidl na severu Grčke ima slične cene. U Leptukariji postoji par ordinacija, u slučaju da vam je potrebna medicinska pomoć, naravno preporučuje se da radite putno zdravstveno osiguranje, koje oni ovde priznaju. Ima i nekoliko apoteka, a glavna atrakcija je vozić, gde možete uživati u panoramskom obilasku Leptukarije. Ukoliko želite do obližnjeg Neiporija ili Platamona, to možete vozom. Železnička stanica se nalazi nedaleko od centra mesta, a do Neiporija se stiže za svega 10 minuta. A ukoliko se zaželite ostalih izleta, lokalne turističke agencije organizuju posetu Olimpu, Paraliji, Olympic Beachu ili malo udaljenijem Skijatosu. A postoji mogućnost da obiđete i grad Katerini, koji je centar ovog područja. A kao što smo i običali, sada vas vodimo na Skotina plažu. Evo, plaža ima već nekoliko plažnih barova. Nekad je ovde bilo samo ništa, bukvalno. Ali svakako plaža za preporuku. I ukoliko vam je dosadila plaža u Leptukariji, evo ga, naš predlog, dođite u Skotina Beach. Jako lepa plaža, dugačka, sitan pesak, nema gužve i što je najzanimljivije, ima prirodan hlad. Evo, pogledajte kako to izgleda. Zaista po nama fantastično. Ova plaža ima i nekoliko beach barova. Nekada je ovde bilo samo neuređeno, ništa, bukvalno, evo već posle koliko godina mi nismo bili. Skotina Beach je već odlična, tako da možete da se kupate, možete da uživate, imate prostore za svoj peškir, a kao što sam rekao, možete da iznajmite i suncobrane i ležaljke. Sada je već 6 ili pola 7 popodne, pa nemamo ni kod koga da se raspitamo koja je cena ležaljki, ali svakako ništa nije skuplje nego na drugim mestima koje se ovde nalaze u blizini. Eto, toliko. Pozdravljamo vas sa Skotina plaže i ako ste u prolazu, može i pešaka od Leptukarije, ali treba će vam možda sat vremena pešačenja. Ne bi vam baš preporučio, naročito ne po vrućinama. Eto, toliko sa Skotina Beach. Moram da kažem, znači, pored ovog fantastičnog hlada, naravno tu je i parking, tako da ne morate o tome da razmišljate. Zaista preporuka, svratite i okupajte se.
bismo želeli da kratko opišemo Leptukariju. Rekli bismo da je to destinacija namenjena svima koji žele jednostavno, pristupačno, sadržajno letovanje uz more. Ovo sigurno nije najlepše mesto u Grčkoj, ali Leptukarija ima nešto što je često važnije od svega toga. Atmosferu zbog kojeg se ljudi osjećaju prijatno i zbog koje požele da se ponovo vrati. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite like. Puno pozdrava, želim vam vaša Luks putovanja.